Kao što ste napomenuli, četvrti po redu uveliko traje. Mi smo prezadovoljni odzivom i posetom. Mislimo da je posećeni nego prošle godine. I mislim da je za nijansu bogatije što se tiče kvalitete i količine jela koje su spremane. Negde oko 40 učesnika imali ste prilike sami da vidite sa raznim džakonijama i jelima koje su stvarno gotovo potpuno zaboravljene. Neko od njih ljudi prvi put probaju. Ono što mene raduje, osim velike posete i meštane i ljudi sa strane, da je žiri koje je stvarno međunarodne, to su međunarodne sudije koje su potpuno oduševljeni i sada se već stvaraju nove ideje za nastavak saradnje. Doći će naredne godine i peti jubilarni festival staroplaninskih jela, gde ćemo morati sigurno da pojačamo i kvalitet ponude, a da pokušamo da ga definišemo kao međunarodni, odnosno da bude internacionalni sa različitim kuhinjama, gde će dominirati srpska kuhinja, odnosno jela sa staroplanina. Upravo je to ono o čemu razgovaramo, kažem, postoje potpuno novi plan, ideje koje smo završili do početka festivala. Jedan se svodi na to da je potrebno uraditi i uradit će se sigurno kompletna rekonstrukcija i samo kampa i same ove škole. Projekat je potpuno završen, negde oko 210.000 eura će biti potrebno za kompletnu rekonstrukciju i kampa koji će biti otvoren tokom cele godine, kao i ovih apartmana sa strane koji će biti u istom stilu gradnje kao što i jesu, uz to sve programe gde će biti centralna manifestacija festivala staroplaninskih jela. Najverovatnije ćemo ići na program prekogranične saradnje ili nekih dostupnih fondova, tako da već i odjek ima u javnosti u celoj Evropi ili svetu festival ovakvih stvari. Upravo to smo nekoliko puta i pričali, svi potencijali Stare planine, prirodni, kulturni, se na neki način prikazuju preko ruka ovih domaćica i preko tih jela, tako da mi smo stvarno ove godine dosta pažnje odvojili gastronomskim manifestacijama, kulinarskim veštinama i nastavljamo i naredne godine, naravno i većemo. Pa ja sam, znate, pravo da kažem, ja sam ljubitelj pečuraka, tako da meni svaka i gulaš od pečuraka i pita od pečuraka meni prosto impresivno, jel? Naravno, sva su jela dobra, vidim da je žiri još uvek ima i koliko je sati već ima, još uvek ima problem da donese odluku, jer je ono što oni govore, a to je stvarno tako da su one, nijedna od domaćica koja sprema ovu hranu, nije profesionalca, oni su potpuno oduševljeni načinom pripreme hrane, imali su dva dana da pomogu domaćicama da kažu kako ono žiri sto, kako učestvuju na to, i ono što je bitno, ne treba menjati recept, taj recept treba da ostane onakav kakav je ovdje.